Jajajajaj. Veliki pozdrav ljudi. Dobrodošli u moj novi Q&A vlog. Nadam se da ste dobro. Ja sam super. Mada već vidim da će biti opet pitanje Sale, kako si? Ali evo odmah da preduhitrim to pitanje ako bude bilo. Odlično sam. Malo sam umoran, evo sad gledam po očima, zato sam bio sad u kancelariji jedno 4 sata. Radio sam, bio sam za laptopom i sad kako sam izašao ovdje u prirodu, onako sve mi je svetlo, ali eto, iz poštovanja prema vama, neću stavljati naočare. Tako da, tu je kafica, malo da me razbudi, jer odmah posle ovog snimanja idem na trening i moram da kažem da volim svoj život, uživam u ovome maksimalno, stalno to govorim, ali eto, da ne ispadne da se uzalu trudim ovih prethodnih 6 godina i eto da znate da se trud uvijek isplati i da ću to uvijek da ponavljam. Dakle, što danas radimo? Danas odgovaramo na top 20 pitanja, top 20 komentara od vas koji ste postavili pitanje u prethodnom Q&A klipu, prethodni petak. Dakle, svaki petak izlazi novi Q&A. I evo sad ulazim u pitanja i opet novo pravilo, pored tih 20 pitanja ubacio sam dva nova pitanja koja nisu ostvarila pa skoro ni jedan like. I eto, želim da odgovorim na tako neka pitanja koja su zanimljiva i za koja smatram da imate dosta koristi ili jednostavno su meni interesantna u tom trenutku. I naravno, još jednom da kažem da se nastavlja giveaway, da svakom od vas koji pobedite jednom nedeljno, dakle svakog petka, u ovom klipu osvajate nagradu, program treninga koji će biti usklađen vama. To je to, ljudi. Ajde samo da vidim ko je pobedio ove nedelje i odmah da kažem. Vladan Janković. Vladane, evo odmah da mi ne pobegneš, ako ne gledaš ovaj klip do kraja, ostavi dole komentar, javi mi se na nekoj društvenoj mreži ili mailu i da ti pošaljem upitnik sa pitanjima i da ti izradim program treninga. Ok, krećemo odmah i to je to, nemam ništa više da kažem. Ajde, cugnem još malo kafe. Još jednom da ponovim, ovi tipovi klipova će biti onako rov, bez seckanja. Tako da uživajte, kao da smo otišli negdje na kaficu, vi i Saša Lazić i da pričate jedan na jedan. Ok, ljudi, krećemo od prva dva pitanja koja sam ja izabrao. Ivica Slišković. Pitanje, kada krenem u teretanu, da li je potrebno kupiti pojas ili je dostupan u teretani? Ako krenete u teretanu, nije vam potreban. Odmah na to da odgovorim. Čak i ako krećete da radite odmah i čučanje i mrtvo dizanje, naravno nećete raditi sa velikim kilažama i nema potrebe da radite. Ne treba da ulenjite u samom startu. Kor poradite na formi sa malim kilažama i ojačajte kor. To smo rešili. Druga stvar, u teretani bi trebalo da postoje kaiševi i mislim da u većini ima. Ako nema, ako mislite da nema, pitajte instruktora ili zaposlenog tamo, dužni su da vam to pokažu, objasne, ili ako imaju ispod pulta da vam daju. I da, želio bih da spomenem mog prijatelja, to jest prijatelja kanala, profesionalna powerlifting oprema. Dole u opisu klipa, ispod svakog klipa imate link gdje možete da naručite. To je dakle Instagram stranica i tamo možete da pogledate powerlifting opremu i da naručite nešto ako ste iz Srbije. Ok, idemo na drugo pitanje. Marko Slavić, pitanje, da li bi se oprobao u fizičkom testu za prijem u specijalne jedinice? Shvati to kao izazov. Kad su u pitanju ovi testovi za specijalne jedinice, ono što ja imam u planu već duži niz mjeseci, to je da pokrenem jedan serijal da ću isprobavati te specijalne jedinice. Mislim da to radi jedan strani youtuber, ne pratim strani youtubera, mislim zove Matt Does Fitness, on radi tipa US Army, još tako neke foke, ne znam, imate neke jedinice i radi njihove testove, te prijemne testove, tako da ja ću to početi da radim. I evo, pre nego što me neko ne preduhitri da kažem da ću to raditi uskoro kada se izdefiniš, da budem ako bez majice i da se pokidam u tim trenizima. Idemo na prvo pitanje kada su u pitanju ovi regularni top 20 sa najviše lajkova, komentara. Ja sam rekao. Idemo, 14 lajkova, Jovan Grabović. Pitanje, da li je zdravo jesti sarmu? I jeste. Ali ono što ja jedem, to je ocena 8, 9 i 10, sarma je recimo sedmica, zato što ima dosta masti, ali u njoj imate naravno povrće, odnosno kupus, imate meso, imate pirinač, jedino što tu ima dosta masti, tako da može da se uskladi naravno i ja bih jeo ako nisi profesionalac naravno, to je skroz ok. Idemo dalje,
16 lajkova, Mula C, ima dva pitanja. Koliko bi često u nedelju dana mogao piti kolu zero? Ja bih je izbjegavao, ali ako baš ne možeš, ako si zavisnik od kole, opet bih rekao, opet bih rekao, ovaj, koliko deci, ljudi, hoće da me zezaju nešto kao, ajde mamo, ajde da mu smetamo, nemojte, molim vas, šurim. Kolu zero, dakle, ja bih izbjegavao, ono što ja radim, to je nekad da popijem običnu kolu. Znači, obična kola gdje ima običnog šećera. Kada pitanje kola zero, koja je i dalje slatka, nema šećera, ima nešto veštačko, tako da ne bih, pre bih izabrao kolu običnu. I naravno, pio bih je jednu limenku nedeljno, to mi je skroz okej. Okay. Šta misliš o no kalori sirupima i mogu li ih konzumirati u malim količinama? Pretpostavljam da si neko ko je onako, ja kažem, zavisnik od slatkog i tražite neke zamene, mislim da ti je ovo skroz okej. Okay. I oni su skupi, posebno ti sirupi, koliko sam upoznat, koštaju po 5 evra, one male tubice koje potrošu bukvalno u par obroka. Možeš to da ne, ali jedna sitnica neće puno promijeniti, bitna je celina. Idemo dalje. SAMP, pitanje, koliko vremena je potrebno za dobiti 10 cm u obimu ruke? Vas 18 je lajkovalo ovo pitanje. 10 cm je zaista puno. Dakle, ako imate 32 obim ruku, da dođete od 42 je dug posao i treba vam dosta mase i dosta treninga celog tijela da napredujete u celom fiziku, tako da dosta vremena potrebno i ne postoji odgovor. Darko Bits, 20 lajkova. Pitanje, jel si probao nekad cigarete? Ja sam jednu, kašljao sam i nikad više. I šta misliš o današnjoj omladini koja još sa 14-15 godina zapostavlja vežbanje, a koriste cigare? Pozdrav Makedonije. Mislim da je to jako loš put i moje mišljenje je da cigare, nemaš ništa pozitivno od toga, samo negativno. I što bi to koristio? Idemo sljedeće pitanje od 20 lajkova. Kakaroto Goku. Pitanje, kako pobediti lenjost? Jedan od lekova je kafa, u ovom slučaju. I odmah da te, aj kažem, utešim, a to je da svi su mi lenji, ja sam isto lenji, iako evo, sad treba da krojim tonu majica. Aktivno sam se bacio u rad sa online klijentima, dakle da imamo i privatan broj, da se čujemo pozivom preko WhatsAppa, kako god. To zahtjeva dosta vremena. Potom radim programe, radim planove ishrane, na Patreonu sam veoma aktivan, treniram skoro pa svaki dan, ishrana mi je sređena i snimam klipove svaki dan. Naravno imam još par kanala gdje radim. Ali hoću da kažem da sam se obavezao za to i to me gura uprkos mojoj lenjosti koju, kao što sam rekao, svi imamo. Tako da ako želiš smršaš, reci svima da ćeš smršati, imat ćeš dodatno odgovornost, obećaj ljudima i nekako namestite neka pravila da to moraš uraditi. Pogotovo na početku i kao ja dospjećiš u taj period da sve što radim, radim sa uživanjem. A na početku naravno nije bilo lako, morao sam da se lijepo organizujem pa sam se razočarao zato što sam lenj i tako dalje. Uglavnom, treba iznova da pokušavaš i to je ono što je najbitnije. Danilo Lazarević, 21 like. Da li puno hleba u ishrani loše utiče na organizam i telo i čime bi trebao biti zamenjen? Hleb kao namirnica ima jako malo nutritivnih vrednosti koje su za tebe korisne. Uglavnom ti samo napune stomak i mislim da je sjajna namirnica ako želiš da nabaciš masne naslage. Puno hleba, ne vidim zašto bi koji jeo puno hleba. Nisam ni za to da se potpuno izbaci. Eto recimo Dario Žinić je neko ko možda svaki dan pojede neki sandvič, burger i tako dalje. I ja s vremena na vreme pojedem isto. Tako da mislim da je trening broj jedna stvar i da je celokupna ishrana najbitnija. Može, ali bit ću klip. Pošto ne pauziram, ajde. Neću. Ajde, slobodno. Neću. Važi. Pošto snimam rovo, ako sećaš, Q&A. Snimam ono 25 minuta bez prekida. Ali ajde sad, slikat ćemo se. Možda ustanem ja? Ajde. Dođi. Dobar. Izvinite ljudi, 90 ljudi sa zbog te čeka. Ajde.
Hvala. E, super, ništa. Komentariši klip. Izvini se tamo masi. Ćao. Večeras izlazi. Da. Vidimo se. Ovaj, izvinite sad ljudi stvarno, ali eto da ispoštujem jednog momka. Ovaj, tu stoji, htio da slika. Fin momak. Ovaj, izbaci hleb, smanji hleb na minimum, jako trenira i sredi ishranu do 70%. I to je to. Idemo dalje. Vojin Rajković, pitanje. 27 lajko. Kada si rođen? 2. jul. Koliko imaš godina? Imam 30. Za mjesec dana? 31. Kada si počeo da treniraš? Koja igrica ti je najdraža? Počeo sam treniram sa 14 godina, a sa 16 godina u teretani. Znači 2003. sam počeo kući onako da treniram, malo ozbiljnije, a 2005. sam počeo u teretani da treniram. I najdraža igrica mi je svet Warcrafta i možda, nisam igrao 5 godina Country 1.6, pošto sam tu i takmičio. Vasilije Vidović, pitanje koji, kad smo kod igrice, zapratite moj drugi kanal, Saša Lađić Gameplay, postao sam tamo aktivniji. Radit ćemo razne izazove, Sloba i ja, Srki i još neki drugari, bit će veoma zanimljivo i možda budem igrao ponovo Counter da vidimo kakav sam u tim pucačinama. Vasilije Vidović, 29 lajkova, pitanje koji vej uzeti, koncentrat, izolat ili hidroizolat i koja je uopšte razlika između njih? Koji vej uzeti? Pa sve zavisi koliko ti sređena ishrana i koliko si napredan, koliko imaš mišne mase. Za početak koncentrat ako nisi uzimao, ali izolat je najbolji po meni i hidroizolat. Sad razlike između njih ti je način obrade jer se svi oni izvlače iz surutke. Imam puškicu ovdje na dnu šolje, znači koncentrat ti je oprilike oko 70% čistoće, znači ima i masti, ima i šećera što je malo ostalo, na neki način, ja kažem, prirodnije onako i više onako, ako si u periodu mase, možeš recimo i uveče da ga jedeš jer će se sporije da se razgrađuje, a kada je u pitanju izolat, s tim što piše izolat je oprilike 90-95% procenta proteina i on se jako brzo ugrađuje, te aminokiseline za koje ima telo ima potrebu su odlične za ujutro i za posle treninga. I hidroizolat je, mislim, slično kao izolat, samo što se još brže ugrađuje. Naravno, izolat je dosta skuplji, samim tim jer se više ceni i naravno hidroizolat. Tako da za početak koncentrat i mislim da je skroz ok za početak. Onda je kao kombinacija whey proteina, izolata i gainera, recimo tako nešto. Idemo dalje. 32 lajka, Fight Fun OG. OG, to ima jedan tim iz Dota. OG, dugo sam ih pratio. Pitanje, ko će ti biti kum na venčanju? Večeras idem na pivkana sa kumom. Baš sam ga pre 10 dana pitao da li bi hteo da bude kum. Iako znam da se kumstvo ne odbija, ali eto radi reda, tako da... To je to. Vidjet ćete. Ne mogu da vam odgovor, ali vidjet ćete. Aleksa Blagović, 33 lajka. Pitanje, vidim da se 90% pitanja postavlja tako kao da je sve savršeno. Šta kada ne ide? Kada posle 2-3 mjeseca lijepog napretka staneš, izgubiš apetit, oslabiš na vežbama, da li ti se to dešavalo? I ako jeste, kako si pregurao? Aleksa, hvala ti na ovom pitanju, sviđa mi se tvoje pitanje. Upravo u tome jeste problem što ljudi se previše fokusiraju samo na ishranu i trening, ima tu dosta stvari i da smo svi mi drugačiji, na nekom drugom području živimo, imamo više braći, sestara, milion stvari koje utiču, nije samo trening i ishrana u pitanju. I mislim da moj serijal Bigger by the Day pokazuje moj put kroz sve to, jer je bilo trenutak kada nisam imao para za tartanu, kada nisam imao što da jedem i tu sam se obavezao da ću snimati 90 dana i upravo se vraćam na ono pitanje za lenjost, tu sam eto, obavezao se vama ću snimati 90 dana kao i sad, na godinu dana i snimat ću, znam da hoću, neću odustati, neće me ništa sprečiti da me rikne kamera, ja ću naći način i eto, to ti je možda odgovor na to tvoje pitanje. Možeš slobodno pogledati i te neke moje klipove kada sam gubio motivaciju, ali sam jednostavno
razmislio dobro i rekao ja to volim da radim i ako mi se jako brzo vrati motivacija, uvek u svim tim lošim trenucima, to znači da to zaista volim. Ako se ne vraća, ako tražiš motivaciju, ne radi se, onda to nije za tebe. Tako da, eto, pregurao sam to Aleksa, imam iskustva i to je neki moj odgovor. Idemo dalje, The Philip, 39 lajkova. Pored tebe, koji fitness youtuberi sa Balkana imaju najbolji sadržaj? Jako malo pratim youtuber, nemam vremena, ali sad ću vam reći, ne znam da li ko znate youtubera, ali to su youtuberi koji su ostali jako lep utisak. I ja momak koji mi se baš sviđa, onako baš zrači dobrota iz njega i jako je fin i jako snima klipove. Jednostavno, ja sam oduševljen svakim njegovim klipom koji sam pogledao, jako nisam gledao pola godine, ali siguran sam da i dalje snima. To je Vesić, popravlja televizore i radijatore i tako, i sve to snima. I mislim da je jedan od malo pozitivnih ljudi i zaista sjajan sadržaj pruža. Baš ću morat sad da ga pogledam, da ostavim neki komentar, pošto sam preplaćen, ali vidim da ovaj nestaje sa snimanjem. I Vedran Bađun mi je super. I Balkan Tech je isto jako dobar, dosta korisnih stvari sam kod njega naučio. Eto, volio bih sa njima da snimim neke klipove i to je to. I naravno svi ovi, sve naše kolege sa fitnessa. High Hopes, 41 like. Pitanje, kako bi izgledao tvoj dan kada bi imao stalan posao od 9 ujutro do 5 uveče, a da se naravno ne baviš YouTube-om, pisanjem programa i tako dalje. Ja sam u toj situaciji, a tvoji planovi mi se jako sviđaju pa me zanima. A nadam se još nekog. Kako bi ti isplanirao takav dan? Veliki pozdrav, Sale. Sad ja ovako mogu nagrubo opet ti kažem, ali ne živimo na isti način. Znači, posao je taj koji tu mora da ostane od 9 do 5. Ono što bih ja uradio to je da posle treninga, posle dođem kući, lepo jedem, najedem se, odmorim, igram igrice, čitam, znači odmaranje, izbacivanje svih tih stvari koje su se nakupile na poslu. I recimo ako si u 6, evo, onda u 8 trening. Razvalim se od treninga i naravno dođem kući, večeram, tu bih se zavisio šta ti je cilj, jeo malo hidrata, puno hidrata, nebitno. I naravno legao što ranije. Ustao bih u oko 7 i tih otprilike sat i po, naravno doručkovao i malo radio na sebi. Pokušao da radim na nekim poslovima sa strane, nekim hobijima koji potencijalno mogu da izrastu taj neki side hustle, a potencijalno posle i na neki posao. Jer danas imaš dosta mogućnosti i to je to. Eto, to je neki moj plan. Idemo dalje, 46 lajkova da Luka, ima dva pitanja. Šta misliš o onom liku što je pisao gabuizatoru da koristi hemiju? Nemam komentar, mislim da smo već previše pažnje dali hemiji. Žao mi što se to dešava, tako da ne želim da dižem još frku oko toga, ali baš mi je žao. Zato ću ja svojim primjerom, svojim napretkom pokazati kako može natura da se izgleda. Izlazit ću još na takmičenja u powerliftingu, bodybuildingu, trčat ću maratone. Baš sam motivisan to da radim i nema stajanja. Idemo pitanje 2, da li ćeš nekada napraviti reakciju na Gym Fails? Ima dosta klipa o tom. Pa, ne volim da smijem tuđoj nesreći. Idemo dalje, 52 lajka, Kuzma, pitanje. Koliko trenirati tjedno, a koliko se odmarati u danima? I ovaj glasam za 4 treninga, jaka treninga i 3 odmora. I to je to. Da li jesti jaja ako ćemo brzo mišiće? Jaja su jako dobar izvor proteina i što da ne. Samo umereno, a bitna je i ostala ishrana, ne samo jaja. Idemo dalje. AM, Anti-Mage. 54 lajka. Pitanje, da li sastojke kao kečap, majonez treba izbaciti iz prehrane? Ne moraš. Majonez, recimo, jako volim na omletu da stavim. Jako to još nisam nijedno snimio, ali kad sam kod devojke često to koristim i daje jako lep ukus, a stavim bukvalno pola kašike, tako da to neće puno promijeniti. I pitanje 2, kako se rešiti naduvane face? Naravno, to utiče dosta genetika, utiče u kom periodu dana, uglavnom ujutro kad se probudiš, budeš natečan. Zavisi od toga što si jeo prethodni dan, zavisi od toga koliko si soli uneo, natrijuma, slatkiša, šećera itd. Zavisi naravno od procenta masti koje imaš, koliko mišića, koliko si aktivan, koliko si hidriran. Stres može da utiče, odnos testosterona i estrogena. I tako. Iviša, 74 lajka, jesi li religiozan? Odgovorio sam nekoliko puta,
ja se ne volim klasifikovati, ja sam neutralan po tom pitanju. Da Filip, pitanje, 88 lajkova, kako si upoznao sa sadašnjom devojkom? Naravno, to je bio dug proces, ali ona je, pre nego što je znala za mene, počela trenira, naravno u teretani, imala je personalnog trenera koji je zaista sjajan momak i on je nju pitao šta želiš, da li želiš snagu, da jurimo snagu, masu, definiciju, i onda je ona rekla želi dobar izgled i snagu. I naravno natural. I onda on rekao to je nemoguće, ali znam jednog momka koji je to uspio. On se zove Saša Lajić, pogledaj ga na Instagramu. I tako se počelo, malo smo lajkovali slike i počeli se dopisujemo i naravno odmah mi se svidala i posle sam je pitao za piće, odšao piće i tu se oduševio. Posle smo šetali, ponovo se vidjeli i sve tako. Hvala Filipi na pitanju. 105 lajkova, Dino Trečevski, mišljenje Miroljub Petrović. Nisam ga dovoljno pratio, a i ne znam ga uživo, tako da nema mišljenje. Mišljenje o tetoviranje i da li bi se ikad tetovirao. Možda nekad. Sale, pozdrav iz Makedonije, legendo. Hvala ti Dino, možda se tetovirao, ne znam još, vidjet ću. Marko Stevanić, 130 lajkova, on je bio veoma blizu da osvoji giveaway. Da li se nekad napio? Jesam. Puno puta, dok sam bio mlađi. Večeras idem na jedno ili dva piva. I idem da jedem onions, znači pohovani luk, ne znam kako se to kaže. Onions, zaboravio sam. Snimit ću to. Ko ti je bio motivacija počeš da treniraš? Ne znam. Zavolio sam trening onako postepeno, nije ništa se naglo desilo, nego bila ravna linija malo po malo. I to je to, nemam zaista neki odgovor. Idemo na pobjedničko pitanje, ima, to je dva pitanja. Vladan Janković, čestitam Vladane. Kako dokazati roditeljima da whey protein nije štetan? Prvo pitanje, a drugo, gdje planiraš da okačiš silver play button? Silver play button želim da okačim, nisam razmišljao, ali recimo u kancelariji. I eto, to je to, to će biti taj neki pečat na ovih 100.000 i kada ga ja dobijem bit će skoro pa 7 godina kako snimam redovno. I kako dokazati roditeljima da whey protein nije štetan? Jednostavno, whey protein nije štetan, roditelji, nije štetan, kako može biti hrana štetna? To je belance, to je piletina, to je surutka koja je očišćena, jednostavno, to nije hemija, whey protein je nešto što treba koristiti trudnice, kada im treba nakaz, kada su naravno trudne, zbog više proteina, zbog da se gradi još jedna osoba, treba koristiti čak i neka deca, nekim sokićima i tako dalje. Ali opet, ishrana je broj jedan i evo ja ne koristim whey protein, nema potrebe, ne treba mi puno proteina, oprilike kompleksnih proteina mi treba oko 140 grama i sa time napredujem. Tako da, to je to. To je to ljudi, hvala vam puno na ovim pitanjima, bili ste sjajni. Idem sad na trening da pokidam push day i kad se vratim, ovo ću da izmontiram i da postavim. Nadam se da ću stići i posle idem sa mojim kumom na pivo. Tako da, to je to ljudi, ostavite naravno like i nastavite da postavljate pitanja. Gledajte, čitajte ostala pitanja i lajkujte koja vam se sviđaju. Naravno, od vas zavisi na što ću odgovarati. Vi ste odlučili, vi ste postavili pitanja, izabrali ste i ja sam odgovorio, tako da to je to. Još jednom ljudi, posjetite me na Patreonu, tamo sam sad veoma aktivan, odgovaram na sva pitanja, detaljno u inboxu. Naravno, čujemo se preko Skype-a svake nedelje. I to je to, mislim da zaista vredi, možete dosta napredovati kako u poslu, bilo čemu, jer kada pričate sa nekom osobom koja je izgradila nešto i niz čega, mislim da vi možete dobiti motivaciju, kao što se dopisujem sad sa Urošem, Goranom, Markom, Emirom, koji će sad preseliti u Novi Sad, malo sam uticao na njega, zaista volim da pratim napredak tih ljudi i eto još jednom tamo me podržite. 4 razgovora mjesečno mislim da vredi i naravno dobijete tajne vlogove tamo, neke treninge, maksimalno dopisivanje i sve to vredi $4. Tako da neki uzimaju, treneri znam, 50 i više evra za jedan Skype razgovor, a vi možete šta god da me pitate. To je to ljudi, hvala puno na pažnji i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!